Hoće Bog pobediti, šta mislite? Otrovnica je ova špicasta. Ova je... Borba traje već... minut. Uporedite borbu čoveka i čoveka koliko mogu da stuka. Pogledajte insekti koliko se zapravo bore. Znači, bore se 2,5 minute, a prethodno nisam snimao, bore se 2,5 minuta već koliko ja snimam. Struktura ove vižljaste bube, znači koja je špicasta, je ova ima masu, a ova ima ova ima snagu, ova ima žilavost. Ja mislim da će žilavost pobediti. Pogledajte tu borbu. Borbu prirode. Pogledajte kakva je to borba. Zapravo kad pogledate borbu dve bube, onda možete zaključiti kako ljudi, kako su prastari narodi, Inke, Maje, borila se, kao iz filma Apokalipto. Zapravo životinje mnogo toga i od insekata sami možete naučiti. Oni imaju više nogu nego čovek, ali čovek je makrovrsta, znači, a ovo je insekt. Skoro 5 minuta borbe. Prethodno su se borile 5 minuta. 2 do 3 minuta, ali ne znamo zapravo. Ovaj kadar sam uvatio kad mi je brat Nikola Milošević spazio borbu dve bube. Ja zovem Bojan Milošević. Zadao mi zadatak da snimim koja će to buba da pobedi. Ja računam na bubu koja je žilava, a ne znam ime. Ovo je možda buba Švaba.
Bubašvaba ostaje, znači sedmi minut borbe, Bubašvaba ostaje u, da li će, i kao što sam rekao, Žilavija Buba je pobedila. Bubašvaba je, da li je mrtva, pitanje je, pošto su to insekti, ali Bubašvaba je mrtva. Vižasta buba otrovnica je pobedila. I sada... Ne, nisam u pravu, Bubašvaba je živa. Još borba traje. Bubašvaba je živa. E, kad je prevrne na leđa, otvorit će utrobu i ubit će je mižasta buba. Moja pretpostavka. Znate, samo čoveka na leđa kad prebranete, ali kod čoveka je drugačije. Drugačiji stil borbe, ali statistika kaže da bi buba ima više nogu. Kao i mravi, kao... Ali ovo je krupni insekt u pitanju. Da baš proučimo naučno koliko, za koliko ta, za koliko moglo bi ovo, ovo, ova borba bi mogla poslužiti ljudima ovaj, jako dobro. Kao što vidite, Bubašvaba je još mrda, ali aktivna je žilava buba. Znači, evo, bataj za glavu, bataj za glavu, bataj za glavu, i, da li će? Vidite, ima još, snimak traje 20 sekundi, ja mislim da će za 20 sekundi Bubašvaba biti skroz mrtva. Prevrnula je, kao što sam rekao, i 3, 2, 1.